Znate kako, obično se dešava da to bude na početku dnevnog reda, znači pre nekog usvajanja dnevnog reda, ili negde pred kraj same skupštine na nekoj tarsi, obično izbije neki kuršlus ili se kaverne otvore, pa se onda počinju da se prazne i tako dalje. Tako se desilo i ovog puta. Međutim, u suštini, vrlo je nezgodno kada neko nije prisutan u sali, ode negde izađe i zatim se vraća i kaže ovo šta, o čemu mi ovo pričamo, zašto se ne raspravlja o ovome. Znači, to je jedna njihova demagogija o kojoj oni pričaju i svaki put to isto pričaju, da je nedovoljno vremena za čitanje materijala, da je nedovoljno vremena za rad same sednice i tako dalje i tako dalje. Međutim, to sve već vidite i sami da to ne stoji. Imali su dovoljno vremena i da pročitaju. Suština je što oni ne čitaju. U tome jeste problem. Znači, sada kada neko spomene ili ja otvorim tačku dnevnog reda, onda svi kao listaju da vide šta piše na naslovnoj strani, a ne da pročitaju. To je suština. Ta njihova konferencija za štampu ili ne znam kako je već vi zovete, govori o tome da su oni neiskreni. Prvo, gospodin Todorović, koji je još i ovaj put izazvao takvu jednu reakciju kod svih nas kada je uvredio odbornika, a on je poslanik, nazvao ga idiotom. Da li smo mi onda vređali ili je on to uradio? Prema tome i ovaj put govore neistinu. Svi su oni zainteresovani za bazen da uđu da se okupuju ili njihova deca ili tako nešto. I svi su oni zainteresovani da vide da imamo tako nešto u Pirotu. Predsednik opštine je to lepo rekao, treba stvoriti uslov za bolji život, za neko življenje u našem gradu. Svesni su i oni toga i oni su za to. Ali ovo je njihova prilika da to izvrću u ruglu ili da nalaze u tome neku vrstu diskusije gde bi možda svoje neke pristalice obavestili kako oni to drugačije razmišljaju. Mislim da su to gluposti koje su pričali. I sam odgovor na primedbu da u opštini nema povoljnog privrednog ambijenta. Pa mislim da je opština i dobila sertifikat o ambijentima koje posjeduje, ne samo od Republike Srbije, već i šire. Prema tome, ne vidim gde su oni to videli da ne postoji. Svakodnevno razgovaram sa potencijalnim investitorima, da li će oni da dođu, njihove da sagledaju, naše da ponudimo, da uradimo sve ono što je moguće, da li će od toga svega nešto biti normalno, vidjet ćemo.